Da li je pekar ovdašnji, Veselin Stamevski, te 1953. godine, kada je sa suprugom otvarao pekaru u Staroj Pazovi, mogao i naslutiti da će 7 decenija kasnije kompanija Stamevski biti jedna od najvećih srpskih firmi u poslastičarstvu? Na proslavi 70 godina jubileja okupili su se prijatelji i partneri firme i oni koji su dali doprinos njenom razvoju. Najstariji Tomča Stamevski kaže da je krajem 70. godina nasledio pekaru od oca. Kasnije je sa ponosom predao sinu, koju je pretvorio u uspešnu kompaniju. Sin je finalizirao sve ovo što je moj tata i ja radili, on je finalizirao. Znači, on je najzaslužniji za ovaj deo kolača. Aleksandar Stamevski, direktor kompanije, kaže da je kvalitet ono što je održalo i razvilo firmu do ovih razmera. Počev od prvog hleba koji je njegov deda pekao pre 70 godina. Taj hleb je ostao toliko jednostavno dobar da je preživio sva ta vremena i da je jednostavno nastavio da priča neku svoju priču kroz sve izazove koji su sledili i koji će slediti, nadam se. Planovi su da sačuvamo sve to, da nastavimo tim putem kuda smo i došli do ovde i da prenesemo sve to što ja danas osjećam i nosim te vrednosti sa sobom da prenesemo na neke buduće generacije i da to jednostavno traje. Danas kompanija Stamevski tortama i kolačima opslužuje više stotina marketa i trgovinskih lanaca širom Srbije, Crne Gore, Bosne i Hercegovine, Hrvatske i Slovenije. Poseduje i nekoliko ugostiteljskih objekata gde se mogu probati njihovi proizvodi. Ali ne zaboravljaju tu skromnu pekarsku peć iz koje miriše hleb i odakle je sve počelo.